Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Pavle, vi gledate kanal Fragrance Trip i danas ćemo pričati o jednom fantastičnom parfemu koji je mene apsolutno oduševio, jedan od retkih parfema koji je na mene ostavio toliko jak utisak, a to jeste Rogue Perfumery Mousse Illumini. Inače, parfem o kome se jako malo zna, jako malo ljudi je čulo za njega, ali u posljednje vreme počeo da dobija nešto malo priče u zajednici i na YouTube-u. Parfem brenda Rogue Perfumery, čiji je vlasnik i parfimer Manuel Cross. Jako zanimljiva priča stoji iza tog brenda, inače on je čovjek koji je po zanimanju kuvar, ali je rešio da se oproba u parfemima i to radi apsolutno fantastično. Sem toga, samo ime Rogue, na šta vas asocira. Ovaj brend inače koristi prirodne sastojke koji su od strane IFRE zabranjeni za korišćenje u komercijalnim parfemima, tako da apsolutno indie priča. Danas pričamo o jednom od njih, kao što rekoh, to je Mousse Illumini. Nažalost, jedini parfem ove kuće koji sam probao, voleo bih da imam priliku da probam još njih i siguran sam da ću u nekom trenutku imati. Za sada probao sam samo ovaj jedan, zahvaljujući Nikoli Sariću koji mi je poslao uzorak ovog parfema kao poklon, tako da ovim putem želim da pozdravim i njega. I bez daljeg odugovlačenja da pređemo na recenziju. Neke od glavnih nota u ovom parfemu jesu mahovina, to jest mahovina i jeste tema celog parfema oko koje se vrti sama kompozicija. Ostale note su tu više da pruže neku podršku noti mahovine. Inače, kao što rekoh, ovaj brend je pokazao srednji prst IFRI i njenim regulacijama, koristi prirodnu mahovinu, to jest ulje koja se dobija iz mahovine. Ono inače nije dozvoljeno za korišćenje u parfemima, zato što se kod pojedinih ljudi mogu javiti alergijske reakcije. Zato možete čuti kako su neki parfemi, to jest puno parfema nekada mirisali mnogo bolje, trajali mnogo duže, ostavljali mnogo bolji utisak, upravo zato što su neke od komponenti koje su do sada bile dozvoljene odjednom zabranjene i ne mogu se više koristiti, tako da tu moraju da upadnu neke hemikalije koje bi zamenile miris tih nota, ali retko kad se desi da neko to uspe da uradi kako treba, da to vode na bolje ili makar da ostane isto. U najvećem broju slučajeva ti parfemi budu oslabljeni i ne mirišu toliko moćno kao što su nekada mirisali. Sa ovim parfemom to nije slučaj, inače relativno nova kuća, pojavila se pre svega par godina, nisam siguran tačno kada. Parfem Mousse Illumini, da se vratimo na njega, je parfem koji mene jednostavno oborio sa nogu prvi put kada sam ga pomirisao. Samo što sam otvorio onaj sample, inače nije onaj sa sprejerom, već onaj gde namažete parfem na ruku, kako god. Čim sam ga otvorio i onaj miris me je zapljusnuo i moja reakcija je bila wow, jebote, šta je bre ovo? Bukvalno sedao sam sam u svojoj sobi u studentskom domu i na glas sam to izgovorio. Nisam mogao da verujem šta je izletelo iz tog sempla. Nakon toga stavio sam ga na ruku i mogu vam reći da je ono nije bilo samo mirisanje parfema, ono je bilo iskustvo. Mene je to toliko oduševilo i siguran sam da ja moram da imam taj parfem u nekom trenutku. Kada se otvore granice ili kako god, vidjet ću da nekako dođem do njega. Inače, jako zelen parfem, osjećaju se tu razne biljke, ima u njemu dosta zelenih začina, mislim da su bosiljak i nana tu presudni, da se najviše osjećaju pogotovo u otvaranju. Ja inače volim takve parfeme, ako neko od vas to ne voli, možda ovaj parfem i nije za vas, ali ne verujem da postoji neko kome se ovo neće dopasti, možda početnici, ali svako ko je makar
neko vreme u parfemima, definitivno ovo mora makar da proba. Parfem koji je za mene savršen, jednostavno bio je na prvom mestu moje prolećne liste. Da, i kao što rekoh tada, kada sam ga stavio, sada ću možda malo da smaram, ali moram da vam ispričam ovu priču. Stavio sam ja tako taj parfem na ruku, njuškao ga, uživao u njemu, jednostavno je prelep. I nakon nekog vremena legao sam da odmorim, to jest legao sam u krevet i gledao seriju kao što to inače radim. I u jednom trenutku sam zadremao i ceo san, kako mi je ruka bila ispod glave, meni je ono mirisalo i sve vreme u nekom polusnu, mislim da to nije ni bio san, ja sam bio u nekoj magičnoj šumi, možda nešto najsličnije kao što ste mogli vidjeti u filmu Avatar, ne znam kako bi drugačije opisao, ali to mi se bukvalno nikada nije desilo sa nijednim parfemom i bukvalno kada stavite ovaj parfem na ruku, ako ga imate, ako dobijete priliku da ga probate, stavite ga na ruku, zatvorite oči i udahnite duboko i verujem da će i vas ovaj parfem transportovati u neku mračnu šumu ili na takvo neko mesto. Mislim da je to upravo bio i cilj ovog parfema. Apsolutno umetnički parfem, ali ponovo jako dopadljiv, performanse su odlične i nećete sigurno naći ništa slično ovom parfemu. Tako da, ukoliko ste neko ko voli parfeme, ko je već započeo svoju kolekciju i ima ono što mu je osnovno, što mu treba, definitivno morate probati ovaj parfem. Rogue Parfumery Mousse Illumine. To bi bilo to za danas. Ukoliko vam se dopada ono što ste videli, kliknite like, kliknite subscribe i do sledećeg viđenja. Pozdrav!